Dobroveče, moje ime je Marko Stepanović. Protesti građana i opozicije su prethodnog vikenda ušli u novu fazu. Deo demonstranata je ušao u subotu u zgradu Radio-televizije Srbije. A sledećeg dana veliki broj građana se okupio tokom konferencije za medije predsednika države ispred predsedništva. Prvi put posle 100 dana na ulicu je izašla i žandarmerija i policija pod punom opremom. Došlo je do hapšenja, sukoba. Na ulicu su izašli i učenici filološke gimnazije dan kasnije da traže pravdu za jednog od svojih uhapšenih drugova. Odlukom Aleksandra Vučića pušteni su iz pritvora svi uhapšeni. Predsednik pokrajinskog odbora Narodne stranke, gospodin Borislav Novaković, večeras će pokušati da razotkrije šta se to sve trenutno dešava u Srbiji ovih dana i što je naravno još važnije, šta je ono što nas očekuje u nastavku protesta i u danima koji su pred nama. Gospodine Novakoviću, dobroveče. Hvala vam što ste gost Razotkrivanja i naše Balkan televizije. Dobroveče i hvala vama na profesionalnom interesu koji ste pokazali. Ovi dani nekako u Srbiji se ubrzavaju. Čini mi se da događaji prestižu jedni druge. Na svaka 2-3 sata se desi nešto novo. Prosto čovek ne bi znao sa ove moje pozicije šta da vas pre pita. Ali ajde da krenemo nekako hronološki od ovih najvažnijih stvari koje su obeležile prethodni vikend, odnosno proteste koji su se pre svega desili u Beogradu u subotu. Pričat ćemo i o ostatku Srbije, ali definitivno je ono što je bilo ispred RTS-a i u samoj zgradi RTS-a čini se dalo jednu novu dimenziju ovim protestima koji traju već 100 dana. Nema nikakve sumnje da protesti neće biti isti i da će taj ulazak u RTS biti neka vrsta vododelnice i da ćemo proteste deliti hronološki i politički na one do RTS-a i posle RTS-a, jer sa RTS-om protesti su dramatizovani, dinamizovani i više nijedan protest ne može biti mlak, mek, šetalački, jel da, i da se svode samo na parole koje izgovaramo. Prosto protestanti, ljudi koji su opozicijalno raspoloženi, žele akciju i sada ulazimo u jedan mnogo dinamičniji period. U nekim normalnim državama i normalnim okolnostima politički događaj se dinamizuje jednom u 6 meseci. Mi smo imali situaciju i pre ove da se događaj dinamizuju na mesec dana. Sada već ulazimo u dinamiku kada možemo da kažemo da se događaji dinamizuju na dnevnom nivou. To znači da se dnevno događaju stvari koje imaju refleksiju na celu državu i koji bivaju predmet i analize i reakcija svih političkih aktera. Ništa u subotu tokom večeri, šetnje, pre toga govora gospodina Siniše Kovačevića nije ukazivalo na to šta bi ispred RTS-a moglo da se desi. Vikend pre toga je takođe pravljena blokada RTS-a koja je trajala sat vremena. Ove subote je to prošireno na 2 sata. U jednom trenutku su protestanti predvođeni nekim opozicionim liderima ušli u zgradu RTS-a. Kasnije smo čuli od tih ljudi iz opozicije, da pre svega iz Saveza za Srbiju, da nije bilo planirano da se u zgradu RTS-a uđe, ali da jednostavno ljudi više nisu mogli da trpe tu vrstu ignorisanja koja dolazi od strane RTS-a i da se u roku od 100 dana ne čuju njihovi zahtevi, da je jednostavno, što bi se reklo, trpilo, puklo i da su ljudi reagovali spontano i našli su u toj zgradi. Kako vidite tu situaciju? Pa naravno, svaki protest ima neki svoj emotiv naboj i neku emotivnu amplitudu. Nekad se skupi više ljudi, nekada manje, nekada je atmosfera mirnija, a nekada uzavrela. Tako da ćemo imati, kako protesti budu odmicali, sve više spontanih reakcija, spontanih gestova, gestova koji nisu planirani, niti sračunati, niti proračunati, jer će se ljudi ponašati primereno svojim emocijama. I to je normalno na protestima. Dakle,
Upad u RTS nije planiran. Taj ulazak niko nije ni razmatrao, niti je bilo ko govorio da je to, pogotovo tog dana, moguće. Da je neko to zaista planirao, da je postojala neka loša namera iza svega toga i neka politička kalkulacija, pa ne bi se ulazilo u RTS u momentu kada je oko RTS-a 1500 ljudi. Verovatno bi se ušlo sa mnogo većom koncentracijom ljudi oko RTS-a, sa pokušajem da se uputi mnogo snažnija poruka od one koja je upućena, a koja nije izgubila na snazi činjenicom da je bilo manje okupljenih nego što se obično okupi oko RTS-a. Dakle, reč je o jednoj spontanoj reakciji ljudi koji su želeli da upute poruku dosta je. I zaista je dosta. Dakle, niko nije ušao u RTS da bi preuzeo RTS ili da bi uradio bilo šta što je protuzakonito. U RTS se ušlo da bi bila upućena politička poruka da državna televizija, da javni servis ne može da funkcioniše tako kako funkcioniše. Dakle, to je servis svih građana. I zaista je sramotno da posle bezmalo 30 godina višestranačje u Srbiji i dalje pričamo o tome da li RTS mora da bude objektivan, profesionalan i nepristrasan i da na RTS-u moraju da se čuju i predstavnici druge strane bez obzira ko je druga strana. U ovom trenutku to je srpska opozicija. Pa zar zaista treba posle 30 godina i jedne političke kulture i informativne koje u ovoj državi postoji da govorimo o elementarnim stvarima, da govorimo o onome što studente na Fakultetu političkih nauka, na smeru na žurnalistiku, profesori uče na prvom času. Za Boga, postoji opozicija, postoji druga strana i novinar je obavezan, ako želi da bude objektivan, nepristrasan i profesionalan, da uvek pita i drugu stranu o svakom događaju. Ovde postoji jedna potpuna jednostranost, postoji diktatura Aleksandra Vučića i SNS-a i ne samo da postoji ta diktatura, nego postoji i fizičko onemogućavanje opozicije, čak i kada dođe u studio da kaže bilo šta što bi gledaoci mogli da čuju. Neverovatna je zaista situacija. Ja sam u subotu kasnije tokom večeri i noći naravno pratio i šta se dešava na drugim televizijama pa i na samom RTS-u. U tom trenutku dok su ljudi bili u zgradi RTS-a, RTS je emitovao neku seriju. Dakle, bez jedne sekunde priča o tome šta im se dešava ispred kuće, u samoj kući, sve do trećeg dnevnika kada se pojavio generalni direktor da da neku izjavu. Ali pre toga nismo čuli apsolutno ništa. Dva sata pre toga smo imali dosta opširan prilog recimo o protestu žutih prsluka u Parizu ili onome što se dešava u Tirani, ali onome što se dešava ispred i u samom RTS-u nije se moglo čuti ništa. Pa to je sramotno i to je vrhunac neprofesionalnosti. Dakle, novinari RTS-a ne znaju ili znaju, ali ne žele da se prenese ni ono što se događa u toj kući sprat niže. Dakle, tu je redakcija. Nije tajna da je opozicija ušla u zgradu i da traži objektivno informisanje i da traži mogućnost posle 100 dana protesta, da posle 100 dana protesta i u momentu kada 100 opština protestuje, da predstavnici organizatora mogu u drugom dnevniku ili bilo kojoj udarno informativnoj emisiji da kažu zašto su izašli, šta su razlozi nezadovoljstva i kako vide ovo društvo i ovu državu u narednom periodu. Dakle, potpuno ignorisanje, potpuno negatorski stav, jedan potcenjivački, nipodaštavajući odnos prema opoziciji svima koji misle drugačije od Aleksandra Vučića. Pa to tako zaista ne ide. I u momentu kada se to događa, imamo potpuno medijsko ignorisanje, što je protivno svim profesionalnim standardima. Nije sad bitno iz kog ugla i da li oni pozitivno ili negativno ili profesionalno neutralno gledaju na činjenicu da su demonstranti ušli u zgradu RTS-a. Ali ne možete da prećutite tu činjenicu. Ne možete da se pravite ludi kao da se to ne događa. To je zaista sramotno i vrhunac bezčašća jednog potpuno neprofesionalnog odnosa RTS-a prema onome što je njihova javna funkcija. Podvlačim, javna funkcija, oni su javni servis, oni su servis svih građana, bez obzira na njihovo političko opredelenje i ti građani imaju
da upotrebim njihov slogan pravo na istinu. Čak smo imali situaciju da javni servis u jednom trenutku konferenciju za medije ministra policije prenosi tako što preuzima signal sa jedne privatne televizije. To 30 godina traje ta priča o RTS-u, vi ste to malo pre rekli. Ja se ne sećam da smo imali takvu situaciju da RTS, javni servis, prenosi program neke druge televizije. To se zaista nikad nije dogodilo. Od Mitevića, koga iz sadašnje perspektive smatramo ozloglašenim, jel da, i koji jeste kreirao jednu televiziju koja je bila jednodimenzionalna i govorila samo u prilog tadašnje vladajuće stranke SPS-a, nije se dogodila ta vrsta neprofesionalnosti da se preuzima signal sa privatne televizije, pri čemu signal te televizije i ta televizija je simbol također pristrasnosti, ostrašćenosti jednog potpunog neprofesionalizma. I to će isto ući u istoriju bezčašća i mislim da posle ovog gesta u kom preuzimaju signal Pinka, ne vidim šta još može da se učini, a da tim gestom ne postupe još neprofesionalnije i još sramotnije. Pretpostavljam da uvijek može gore, ali evo, ja nisam toliko maštovit da zamislim koji gest može RTS da uradi mimo preuzimanja signala Pinka, a da se još više izblamira i da ode u blato u potpunosti. Kako objašnjate činjenicu da RTS kroz svih tih 30 godina koji se tokom ovih protesta često pominju kao godine u kojima pokušavamo da izgradimo jedno normalno društvo, da postavimo jedan sistem u kom ćemo moći da funkcionišemo narednih 100-200 godina sa manjim izmenama i da više ne traži se pravda na ulici. Kako je moguće da stalno i vlast i ljudi koji rukovode RTS-om prave te greške? Imali smo situaciju 9. marta 1991. Kasnije se mnogo puta protestovalo protiv RTS-a. Imali smo 2000. godinu 5. oktobar i kada su ljudi definitivno ušli, morali fizički da zauzme RTS. Evo sad ponovo imamo sličnu situaciju. Da li će nekada oni koji rukovode RTS-om u određenom trenutku, a očigledno da oni koji to rade su uvek nekako bliski onima koji su na vlasti, naučiti lekciju da je to, kao što ste rekli, javni servis i da svačija reč i druga strana mora se čuje? Pa ja ću vas podsjetiti da nije uvek bilo tako rigidno. Dakle, ja kao predstavnik Narodne stranke mogu da kažem i da sa žaljenjem konstatujem da predsjednik Narodne stranke Vuk Jeremić nema ni jednog sekunda, obratite pažnju, ni jednog sekunda na javnom servisu, niti im je palo na pamet da zovu Vuka Jeremića u studio, kao i ostale lidere. I to je zaista sramotno. Međutim, podsjetit ću vas da je taj isti Aleksandar Vučić u vreme kada je bio u opoziciji često bio na drugom dnevniku. On je tada bio pravni savjetnik Vojislava Šešelja u Hagu. Ja ne znam da li se sećate, svaka konferencija za novinare koju on organizuje, da bi objasnio neki krajnje banalan pravni problem s kojim se suočava u Hagu Vojislav Šešelj, bila je otpraćena od strane RTS-a i bila je emitovana na drugom dnevniku. Dakle, bilo je perioda kada je opozicija mogla da kaže šta misli i bilo je perioda kada je u izveštajima uključivan i stav pozicije i opozicije. Ja ne mogu da kažem da postoji Periklovo doba. Ja ne mogu da kažem postoji period RTS-a u kom je cvetala objektivnost i nepristrasnost. Ali su postojali profesionalni uzusi koji se nisu bitnije remetili. Međutim, RTS većina vlasti doživljava kao svoj servis, kao način za indoktrinaciju i zaglupljivanje naroda i kao način da na najefikasniji način upravljaju upravljajući informacijama. Ali gde je greška? RTS nije jedino glasilo. Vi ste slobodna televizija, N1 slobodno informiše, društvene mreže su tu. Ne možete vi bilo šta slagati, jer uporedo sa njihovim čutanjem imali ste jednu televiziju koja je zastupljena, jel da, na kablu, koja je sve vrijeme prenosila to. Imali ste društvene mreže koje su gorele. Dakle, ne možete više sakriti istinu. Ako pokušate da sakrijete istinu, samo ćete se blamirati. Istini za volju. Postoje i oni delovi Srbije u kojoj ne postoji internetska pokrivenost. Postoje oni delovi gde ne mogu da se služe ni Twitterom, ni Facebookom, niti preko kabla mogu da gledaju alternativne televizije, odnosno televizije koji govore profesionalno i objektivno, jel da, o događajima koji su ostali iza nas.
ali ipak pomerilo se i ta vrsta manipulacije koja kaže ako imaš RTS, imaš vlast, više ne važi. Dakle, oni imaju RTS pod potpunom kontrolom, oni imaju Pink koji je ne samo pod potpunom kontrolom, nego i ostrašćeno protiv opozicije, ali to nije dovoljno, jer informacije cure preko društvenih mreža i preko onih medija kao što je naša televizija, jel da, koji su otvoreni, slobodni i koji neće da prećutkuju. Kako ste videli reakciju policije to veče, dakle, i ispred RTS-a, u jednom trenutku je delovalo da oni neće intervenisati, nego da su došli samo da primire stvari na terenu. Bilo je za mnoge iznenađenje kako nije bilo policije, na primer, u Abradarevoj ulici ili u Takovskoj, ali onda je u jednom trenutku ušla žandarmerija i počela da ljude iznosi jednog po jednog. Oni kažu da su odradili posao profesionalno, postoji neki snimci gde vidimo da su ipak neki ljudi dobili batine i već sutradan su neki ljudi i pohapšeni tokom protesta koji se desio ispred predsedništva, jer je Aleksandar Vučić za sledeći dan, to je bilo u nedelju, dakle, najavio da će držati konferenciju i tamo su se dešavali protesti u nedelju. Za to vreme su pohapšeni neki što mladi ljudi, što oni koji su bili u samoj zgradi RTS-a. Kako vam se čini da je policija reagovala? Da li su prešli preko svojih ovlašćenja ili su ipak radili ono što su morali i što je njihova profesionalna obaveza? Moji uvidi, moji kontakti sa delom ljudi koji su u javnoj bezbednosti je da su oni potpuno svesni situacije. Pa nisu oni naivni. Pa vide oni da je diktator odzvonilo i vide oni da je pitanje samo trenutka kada će Aleksandar Vučić morati da se povuče sa političke scene. I njima je to jasno. Ja mislim da u javnoj bezbednosti, kada je u pitanju ova regularna policija ili što bi oni rekli ljudi koji rade u poretku, dakle, pozornici, ljudi koji treba da održavaju red u svojim kvartovima i u delovima naselja koje pokrivaju, da apsolutno ne postoji želja da prihvate brutalan ili konfliktan način obračuna sa opozicijom. U javnoj bezbednosti među policijom ne postoji potencijal, ne postoji želja za bilo kakvim grubim postupanjem prema demonstrantima. Ali ima jedan deo policije koji se zove žandarmerija i koji je lojalan Aleksandru Vučiću u političkom smislu. Kad kažem lojalan, deo njih, kad kažem deo njih, mislim na tu profesionalnu komandu strukturu, jer i u žandarmeriji imate mnogo ljudi koji su naspram sebe imali svoje prijatelje, svoje rođake, braću. To se događa i u Vojvodini, u Vrbasu, kad smo imali onu intervenciju. Pa stoje jedni naspram drugih ljudi koji se lično poznaju i koji su juče pili kafu ili tokom pre podneva piju kafu, a popodne treba da stanu jedni naspram drugih. To je potpuno nenormalno, perverzno. Dakle, siguran sam da javna bezbednost neće se obračunavati sa demonstrantima. Siguran sam da veliki deo i one strukture žandarmerije koja mora da reaguje, osjeća gađenje spram svog profesionalnog posla da interveniše, ali deo rukovodećeg kadra iz žandarmerije je lojalan u ovom trenutku i odan Aleksandru Vučiću i oni su reagovali i oni su presekli, nažalost, da na jedan brutalan način iznose ljude iz RTS-a. Rekli ste da će se ove demonstracije računati do tog dana kada se ušlo u RTS i od tog dana i nekako prve posljedice su se videle već na protestima narednog dana ispred predsjedništva, gde je po mišljenju svih koji su tamo bili, ali i mojih kolega novinara, atmosfera, energija, sve bilo pojačano za 50% u odnosu na sve što se dešavalo do tada, da su ljudi pokazali jednu vrstu nove energije i neke nove želje da se stvari menjaju. Vi ste takođe bili tog dana tu. Kako ste videli taj dan i sve ono što se dešavalo oko predsedništva u tih nekoliko sati? Pa vidite, kada šetate 100 dana, a mi smo ušli u 100. dan i 100 opština je u šetnji, uvek postoji mogućnost da tu emociju izšetate, jel da, i da se ona vremenom kroz sve te proteste
umanji. Naravno, nikad neće izlapiti, ali ona vrsta emocije s kojom uđete u proteste, ona vrsta emocije s kojom dižete atmosferu na protestima i u jednom trenutku kada to dostegne svoj zenit, uvek postoji mogućnost da ta emocija stagnira ili da opada. Ono što sam doživio tada pred predsjedništvom podsjetilo me na 9. mart, podsjetilo mi je na vidovdansko okupljanje, podsjetilo me na one pikove opozicionog organizovanja u Srbiji kada je postojala ogromna energija. Dakle, ja sam u očima tih ljudi video iskru, video sam odlučnost, video sam energiju, video sam emociju da istraju do kraja. I to je nešto što će te ljude koje sam video tog dana oko predsjedništva, siguran sam, kao emocija i kao stav nositi do kraja ovog procesa, dakle do trenutka kada Aleksandar Vučić ne bude postojao na političkoj sceni u Srbiji. Tako da je u tom smislu to zametak, u tom smislu je to jedna prekretnica i u tom smislu taj osjećaj koji su ljudi poneli, ta emocija koju su poneli je nešto što će ostati kod njih trajno urezano u sećanje i nešto što će ih sigurno nositi do kraja protesta. Kako se činila sama reakcija Aleksandra Vučića u tih nekoliko dana? U subotu ga nismo čuli, u nedelju zakazana je ta konferencija, u nedelju smo čuli tu konferenciju za medije. Već u ponedeljak je rekao da bi on bio spreman da otvori tu temu RTS-a. Pa otkud sad to, pre toga smo od direktora RTS-a u subotu čuli da RTS nezavisni javni servis koji sam ima, pravi svoju uređivačku politiku i tako dalje. A onda smo, dakle, u ponedeljak sad čuli da bi predsjednik otvorio tu temu. Šta to konkretno znači? I on kaže, pa nismo mi doveli kao Srpska napredna stranka ni jednog urednika, ni direktora, niti bilo koga. Sve su to ljudi koji su bili postavljeni za vreme prethodnog režima, što se meni žalite. Pa znate šta, ja sam u mandatnom periodu 2000-2004. Bio republički poslanik, kao i Aleksandar Vučić, i tad sam imao prilike da ga upoznam. I uvijek mi je čudna atmosfera kod njega. Ne znam što ga se ljudi plaše. On je stvarno kukavica, znam ga lično. Potpuno onako bezveznjak jedan. Dakle, nema potrebe da se plaše Aleksandra Vučića. Sve što je on demonstrirao pokazuje zapravo paniku i strah. Ako neko ne osjeća nikakvu lošu emociju, ako se neko nije uplašio, pa što igra šah? Pa zašto ima potrebu da pokaže kako za Boga ležerno, opušteno i lepršavo povlači poteze protiv ovoga Nebojše Stefanovića? Mogao je da radi svoje redovne radne obaveze i da posle toga napusti zgradu u ovom ili onom trenutku. Dakle, to su smešne stvari. Neko ko ima stabilnu strukturu ličnosti, neko ko je autoritativan, pribran, ko upravlja svojim emocijama, nikada ne povisi ton, nikada ne govori o afektu, nikada ljude ne vređa, ni podaštava, nikada za svoje oponente ne govori da su ološ, bagra, bitange ili već koje izraze koristi. Izvinite, to je vokabular huligana, a ne predsjednika države. Tako da je on u tom trenutku pokušao da čini poteze kojim relativizuje sve ono što se događalo oko njega. Dakle, on je pokušao da uputi poruku, ništa, sve je normalno, tu je šačica nezadovoljnika, ali ja i dalje suvereno upravljam situacijom, ali je to uradio na jedan karikaturalan način, ali je to uradio na jedan, da tako kažem, vidljivo providan način. Dakle, tako se ne ponaša predsjednik države i sada je više nego očigledno da on bez obzira na taj naizgled otresit, odrešit, jel da, stav prema opoziciji zapravo mora da popušta. On je potpuno javno rekao da smatra da treba da se otvori tema dijaloga oko RTS-a. To znači da je potpuno jasno da RTS ne može da ostane ovakav kakav jeste i da je spreman da razgovara sa građanima, doduše rekao je da ne želi da razgovara s pojedinim opozicionim liderima, pri čemu je reč o tri lidera koje je imenovao, dakle Vuk Jeremić, Dragan Đilas i Boško Obradović, a onda se postavio pitanje, a s kim onda želiš da želiš? I da li to znači da postoje poželjni opozicioni lideri i manje poželjni? Jel on to možda želi da razgovara sa Šešeljem, sa Čedom Jovanovićem i sa Nenadom Čankom? Pa ja se plašim da mu taj razgovor neće doneti ništa dobro i da iz tog razgovora neće proisteći smirivanje situacije ako mu je to uopšte ideja. A da li je ideja, uvek se od početka pitalo
pitali ljudi na ulici, ja razgovaram s njima jer snimam i emisiju na ulici, pa se često ljudi pitaju, a zbog čega je problem da se sedne i da se porazgovara, pa za Boga ulazimo u izbornu godinu, zašto je problem da predsjednik države sedne sa određenim političkim strankama, parlamentarnim, vanparlamentarnim, kakvim god, dakle, sa svim koji planiraju da učestvuju u tom izbornom procesu, a to bi trebalo da nas očekuje na proleće sljedeće godine, da se dogovore određena pravila, pa ako nešto nije u redu, da se to reguliše. Imamo proteste u Francuskoj žutih prsluka, pa naravno uvek predsjednik Francuske Macron je taj koji prvi izađe pa kaže ljudi pa dođite, pa sedite, pa dajte da razgovaramo. Iako tamo je čini se obrnuta situacija, tamo oni neće s njim da pričaju, a ovdje je malo čudno, uvek vlast je ta koja snosi veći deo odgovornosti nego građani ili opozicija. Bar bi tako trebalo da bude, je li tako? Ono što je jedan od najvećih problema, možda i najveći problem Aleksandra Vučića, sem što je lažao, sem što je kriminalac i što je uspostavio korumpirani sistem i sem što više deluje kao šef mafije, a ne kao predsjednik države, je činjenica da je uneo element mržnje. Vratio nas je u 90. godine. Ponovo se društvo deli na podobne i nepodobne. Ponovo je neko izdajnik, špijun, plaćenik, a ponovo su neki patriote. I to je zaista katastrofa. Dakle, imate beskonfliktni način upravljanja državom i konfliktni. On je pristalica konfliktnog načina upravljanja države. Znači, za njega je opozicija neprijatelj. On opoziciju vređa, nipodaštava, podcenjuje i čini sve da je fizički uništi. Beskonfliktni model bi značio da kada ste u vlasti, slušate šta opozicija predlaže i ukoliko ima racionalne, analitične, korisne predloge, prihvatate. I kada ste na vlasti, uvek se trudite da osluškujete šta opozicija kaže i ne trudite se da pošto poto odbijete svaki predlog opozicije. Ali i obrnuto, meni je prihvatljivo u jednoj drugačijoj političkoj kulturi da opozicija podrži poneki zakonski predlog, podrži poneki dakle, stav i vladajuće većine ukoliko je on u korist države i društva i ukoliko je u skladu sa onim što doživljavamo kao opšte dobro. Dakle, jako je loše dok ste na vlasti negirati i oponirati i vređati i podcenjivati opoziciju i nemati sklonost da slušaš pažljivo šta opozicija predlaže i da prihvataš ono što opozicija predlaže, dakle da se negatorski ponašaš i obrnuto, meni bi bilo normalno da opozicija u svakom trenutku, ako vlast predloži nešto što je smisleno, to podrži i da ne postoji ta vrsta tenzije. Međutim, on nije pristalica tog manje konfliktnog ili beskonfliktnog modela u kom jedni druge slušamo, poštujemo i pokušavamo da reagujemo u skladu sa javnim interesom. On je pristalica konfliktnog modela, dakle unutar kog se opozicija žigoše, unutar kog se opozicija maltretira i to nas, nažalost, uvlači onda i u mogućnost sukoba. Ja bih želeo i u granicama svojih mogućnosti i onoga što znači Narodna stranka u političkom životu Srbije, dao bih sve od sebe da do sukoba ne dođe. To je loše, pa to nam ne treba za ime Boga. Ali on ide forsiran u sukob. I to se vidi i danas u Grockoj, i to se vidi iz izjava gradonačelnika Novog Sada, Miloša Vučevića, koji je otvoreno pozvao narod da brani državu i da dođe u Beograd. Šta to znači nego mogućnost obračuna različitih političkih grupacija i činjenicu da zakon institucije ne važe. Taman ste mi dali dobar šlagort, to bi negde bilo i moje sljedeće pitanje. Novi Sad i Kruševac su bili prvi gradovi koji su se u nedelju oglasili, odnosno odbori Srpske napredne stranke, koji su, i, ajde tako da kažemo, izrazili spremnost da izađu na ulicu i da dođu u Beograd i da štite predsjednika i državu, kako su oni naveli. Vi ste od početka protesta u Novom Sadu i u organizacionom odboru i redovni ste učesnik tih protesta, naravno ne samo po Novom Sadu, nego i po čitavoj Vojvodini i Srbiji, ali i vi ste Novosađanin. Kako je u nedelju
kada ste se vratili u Novi Sad, kako je odjeknula ta informacija da se sad tu skupljaju i građani koji su pristalice SNS-a, spremni da eventualno idu za Beograd? Bila, pominjalo se da se za 18 sati očekuje neki kontramiting i tako dalje, što je unelo onako jednu dosta veliku pometnju među obične građane, bar ovde u Beogradu. Svi su ušli u neku vrstu straha. Šta nas to sad očekuje u narednih 24 sata? Oni od Kruševca i Novog Sada pokušavaju bezuspešno da naprave simbole njihove vlasti. Ja ću vas podsjetiti, u Kruševcu se dogodio incident kada je Borko Stefanović napadnut i to je bio trenutak kada je verbalno nasilje, kom smo kao opozicija bili izloženi do tog trenutka, preraslo u fizičko nasilje. I ljudi su tada rekli dosta je. Ajde sva ta bujica uvredljivih izraza prema opoziciji. Ali to sada nas tučete i to da padne krv, a to je zaista ono bio okidač i tada su protesti i krenuli. Dakle, iz Kruševca je direktor BIA Gašić, a iz Novog Sada je potpredsjednik Narodne stranke i gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević. Problem sa Milošem Vučevićem od početka je taj što on sve vreme daje izjave ne kao gradonačelnik Novog Sada, nego daje kao predsjednik gradskog odbora SNS-a. Umjesto da se ponaša kao gradonačelnik svih građana, šta više da pokaže više sklonosti i više obzira prema onima koji nisu glasali za njega i demonstrira jednu političku kulturu koja je primjerena gradonačelniku da bude integrativni faktor, da oličava jedinstvo grada, on se potpuno ponaša u skladu sa svojom stranačkom funkcijom, a ne funkcijom nekoga ko obavlja važnu i ko ima važno mesto u državi. Dakle, to je bio poziv na građanski rat. To je bio poziv da linč. Da li možete da zamislite da krenu iz Kruševca i Novog Sada ljudi autobusima, pristalice SNS-a i da dođu pred predsjedništvo? Pa šta bi se dogodilo? Pa dogodila bi se tuča, dogodio bi se konflikt. Kako bi to završilo? Ne smijem ni da prognoziram. To je katastrofa. I to radi gradonačelnik Novog Sada. Gradonačelnik Novog Sada koji bi po logici stvari trebao da bude umeren, odmeren, smeran i da daje izjave kojima se situacija smiruje. Umjesto da smiruje situaciju, on raspaljuje strasti i poziva Novosađane da brane, obratite pažnju, da brane državu. Ja moram da ga podsjetim, on je inače pravnik i advokat, vajni, da se država brani preko zakona i preko institucija i da nikad narod ne sme da uzima vlast u svoje ruke, nego zato postoje institucije, zato postoje zakoni i organi, u ovom slučaju javne bezbednosti, koji održavaju red na ulicama i koji čine sve da ne dođe do bilo kakvih incidenata koji bi značili kršenje zakona. Dakle, to je trenutak kada gradonačelnik Novog Sada i vodeći SNS-ovci zakon uzimaju svoje ruke, pozivaju svoje pristalice da zaštite predsjednika tako što će se na ulici obračunati sa onima koji ne misle kao oni. Pa to je katastrofa, pa to je uvod u građanski rat, pa to je ono što moramo da izbegnemo. Pa upravo se okupljamo da bismo stvorili jednu snošljivu političku kulturu, da bismo mogli da razgovaramo u jednom normalnom ambijentu i u RTS-u i na svim mestima i da vodimo državu u skladu sa onim što je njena funkcija. A to je da stabilizuje preko institucija društveni život i da se društveni život, pa i konflikti, pa i nesporazumi, rešavaju na zakonit način i u institucijama. Da li recimo, kada vidimo to što se dešavalo u Novom Sadu i Kruševcu, pa smo imali u Grockoj gde je definitivno usvojena ostavka predsednika opštine Grocka Simonovića, da li malo je falilo da dođe do sukoba između pristalica Saveza za Srbiju i Srpske napredne stranke koji su došli, dakle, da brane, pretpostavljam, predsjednika opštine? Nije bio ni jedan policajac opet u toj situaciji za razliku od nekih ranijih. Da li vi sada očekujete da bi u nekim drugim gradovima u subotu za dva dana moglo da dođe do nekih problema i da bi sad neki građani koji podržavaju vlast i
predsednika države, da kažu sad ćemo mi da izađemo na ulicu da vam pokažemo kako se brani država, kako ste malo pre rekli. Da li je zapravo ovo što je bilo ovih dana na neki način može da bude i neka inicijalna kapisla za, ne daj Bože, neki susret građana međusobni koji bi imao, kao što ste rekli, ne možemo ni da zamislimo kakve razmere, i jedan šamar bi bio previše, a kamoli bilo kakva teža posledica. Ja imam utisak da u ovom trenutku u SNS-u postoji taj radikalni deo koji želi obračun sa opozicijom. Plašim se da je u ovom trenutku taj deo SNS-a dominantniji i po uticaju pretežniji. I to je jedna jako opasna situacija. Dakle, tokom današnjeg dana smo imali tu situaciju grotsku. Podsećam, naspram opozicije stajali su simpatizeri Simonovića, stajali su ljudi koji smatraju da on ne treba da podnese ostavku, stajali su ljudi koji očito ne vide ništa loše u tome što je pokušao da ubije novinara, i stajali su ljudi koji brane tog Simonovića. I između njih nije postojao niko. Tu su bili novinari i kamere. Nisam video javnu bezbednost, nisam video policajce koji razdvajaju. Nisam video, dakle, ni jedan faktor koji bi mogao smiriti tu situaciju. Podseća vas, kada neko najavi javno okupljanje, a javno okupljanje su najavili predstavnici Saveza za Srbiju, onda javna bezbednost zajedno sa organizatorima brine o tome. Ne može neko ko nije najavio javno okupljanje, u ovom slučaju predstavnici SNS-a, da dođu na isto mesto i da provociraju i da brane Simonovića. Pa za Boga, koga branite? Pa branite čoveka koji je želeo da ubije novinara. Pa branite čoveka koji je naložio da se ubije novinar Jovanović i koji zbog toga treba da odgovara. Pa ne branite vi nekog nevinog čoveka. I opozicija je došla da kaže ostavka mora biti prihvaćena i taj čovek koji je naložio ubistvo jednog čoveka mora da odgovara već sada. Na sudu će odgovarati za pokušaj ubistva, a sada mora da odgovara kao političar, dakle, jer je predsjednik opštine. Tu nije postojao niko iz javne bezbednosti, iz policije, da obezbedi taj skup koji je regularno zakazan, a došli su simpatizeri SNS-a da se obračunaju sa predstavnicima opozicije, i ja se plašim da ako se ponovi grocka, u Grockoj sva sreća pa nije došlo do obračuna i pesničenja. Ali ako to bude model, i ako svaki put kad Savez za Srbiju zakaže negde protest i okupljanje, ako oni budu zakazivali kontraprotest, pa to je samo pitanje trenutka kad će kresnuti varnica i kad će se to pretvoriti u fizički obračun različitih političkih opcija. To je upravo ono što ne sme da se dogodi. Kako mislite, recimo, vi iz organizacije protesta 1 od 5 miliona u Novom Sadu, evo konkretno sad, na sledećem protestu da reagujete? Često su se dešavale neke akcije opozicije, što Narodne stranke, što Saveza, gde ste i vi lično bili na udaru, vređeni i tako dalje. Svašta ste tu preživeli, ali to je samo jedna od situacija. Moglo bi da se izrodi nešto, kao što ste opisali, mnogo gore. Šta predlažete, dugo ste već u politici i prolazili ste kroz takve situacije, pominjemo stalno tih 30 godina unazad, na koji način ljudi koji dolaze da protestuju sa ove strane, gde je, dakle, 1 od 5 miliona u okviru kog je i Savez za Srbiju i Narodna stranka, dakle, šta predlažete, kako reagovati, kako bi se izbegli ti sukobi i kako ne bi pala krv među ljudima? U ovom trenutku, zaista, kada su u pitanju protesti u Novom Sadu, a u Novom Sadu u amplitudi od 5.000 pa do 15.000 šeta se već dugo, mesecima, nije bilo značajnijih incidenata. Bude tamo poneko koškanje, poneki višak emocija, ali nikada nešto što bi moglo da ugrozi te mirne proteste. Od momenta kada je Miloš Vučević izjavio da narod treba da brani državu od opozicije, postoji mogućnost da dođe do konflikata. Jedini način da se zaštitimo u odnosu na sve pređašnje proteste i na pređašnja iskustva je što svako u džepu ima mobilni telefon. Dakle, mi u Novom Sadu sve vreme sa 50 mobilnih telefona snimamo sve. I ne može da se dogodi. A često se događa
da vidimo njihove pristalice. Zna se, Novi Sad je mal, zna se ko je za koga, jel da? Kako dolaze i kako pokušavaju da se ubace, da kontrolišu, da izigravaju opozicionare, svi oni su registrovani, sve njih snimamo. Ne može da na novosadskom protestu ništa da se dogodi, a da ne bude snimljeno. I ja predlažem svima da uključe mobilne telefone i da snimaju. To je jedini način u ovom trenutku da ih odvratimo, jer tako možemo identifikovati svako ko je počinio bilo šta. Onog momenta kada uključite mobilni telefon, oni beže. To sam video na mnogim skupovima. Oni dođu da fotkaju nas, oni dođu da snimaju. Čim vi uključite mobilni i uperite u njih, odmah pobegnu. Znači, moramo učiniti javnim svaki sekund protesta. I tog momenta, kada ih učinite javnim, kada uperite svetla u njih i kada uključite kameru, oni se povlače. Da li po vama ovi protesti, da li su, odnosno već, dali dovoljne rezultate, pošto neke definitivno jesu? Vrlo brzo je smenjen Babić sa mesta direktora koridora poslovne nesreće koja se desila, u kojoj ova gospođa izgubila život. Još uvek se vodi rasprava oko toga da li je i ko vozio taj automobil, kako je došlo do te nesreće i tako dalje, ali je on odmah sutradan podneo ostavku. Posle pritiska na Jeličića, predsednika opštine Brus, zvanog Jutka, došao je do toga da i on podne ostavku, pa sad pokušava nekakvim kanalima da se to ne odradi odmah, kako bi se reklo, nego da se malo odgodi. Evo, imali smo Grocku i sad definitivno usvojenu ostavku Simonovića. Malo pre smo pominjali da predsednik države hoće da otvori temu RTS-a i tako dalje. Dakle, taj pritisak građana na ulici očigledno u nekim situacijama daje rezultate. Sad, ono što je opozicija zajedno sa građanima dala kao u tom sporazumu sa narodom kao osnovne neke preduslove za normalno funkcionisanje su zahtevi mnogo veći od tog. Dakle, to je ostavka predsednika, ostavka predsednice vlade, ostavka predsednice Skupštine, raspuštanje rukovodstva RTS-a i REM-a, Radio televizije Vojvodine. Šta mislite, do koliko opozicija može da dobaci, da tako kažem, u ostvarenju tih svojih zahteva? Pa evo, zamislite samo, dakle, decembar, početak, jel da, procesa, i zamislite tačku u kojoj smo tad bili, a sad pogledajte u kojoj smo tačku. Dakle, ogroman put je pređen. Dakle, prošle godine niko nije verovao da Vučić može biti uzdrman. Niko nije verovao da možemo da ga zaljuljamo, a kamoli da bude pred padom. A u ovom trenutku on je pred padom. Dakle, niko nije verovao da u 100 dana Srbija može toliko da se preobrazi koliko se preobrazila. Dakle, to je bilo vreme straha, vreme torture, vreme kada je svako bio kažnjavan za svoj opozicioni angažman. Za razliku od svih prethodnika, Vučić je uspeo svoj represivni aparat da tako podesi nišanske sprave represivnog aparata da može da ugrozi svakog ponaosob i da ima analizu ko je opozicionar od Subotice do Vranja i da analiziraju sve i da gledaju koji su kanali uticaja na svakog ponaosob i pojedinačnog opozicionog misla. Ovog trenutka taj sistem je pao. Šta je pobeda u politici? Pa pobeda u politici je kada borbena manjina, a to je onaj deo ljudi koji šeta i pokazuje najviše energije i emocija, kada borbena manjina pokrene čutljivu većinu. Tu čutljivu većinu čine naši prijatelji, rodbina, komšije, kumovi. Oni misle i osjećaju isto što i mi. U ovom trenutku oni nemaju možda tu vrstu odrešitosti i otresitosti da izađu i da protestuju. Ali mi kao borbena manjina moramo ohrabriti tu čutljivu većinu i da ono što intimno osjećaju i ono što žele i što je njihova emocija da učine javnim i da u jednom trenutku nam se pridruže, što će se sigurno dogoditi jer se već događa u mnogim sredinama. Onoga momenta kada oslobodite straha tu većinu koja je u ovom trenutku čutljiva, poučena i koja ne iskazuje javno svoj stav, a misli isto ono što i učesnici protesta, tog trenutka ste pobedili. Mi smo to uspeli. Odagnali smo strah. Nismo još uvek tu čutljivu većinu izveli na ulice, ali ta čutljiva većina ima poruku. Opozicija postoji, alternativa postoji, organizovana je opozicija, protestuje.
kraj diktatoru je na vidiku. Dakle, taj mračni tunel nije bez svetla i nije toliko dug da se ne vidi izlaz. Sada se već vidi izlaz i svetlo na kraju tunela je sve snažnije i snažnije. To je poruka ovoga. Ja znam da su mnogi koji protestuju, kada ih pitam, pa šta je uspeh? Pa da Vučić ne bude na vlasti. Može i tako stvar da se postavi, jel da? Ali moramo pokazati i određen nivo strpljenja i mentalne stabilnosti. Samo jedna stvar koja se, nažalost, kod njega pretvorila u patološku energiju je nešto što je karakterisalo Vučića. Ja ću vas podsjetiti, on je zadnji put pre Tomine pobede, ne njegove pobede, nego pobede Tome Nikolića, bio ministar za informisanje u vladi Mirka Marjanovića, 1999. Do 2012. taj čovjek je trpio samo poraz koji su ga očito iskompleksirali. Trčao je protiv Nenada Bogdanovića, izgubio, protiv Đilasa izgubio. I on je sve vrijeme trpio poraze, ali kad god bi pao, on bi otresao prašinu, ustao, digao se i borio. I borio se 13 godina. Izvinite, ako mi očekujemo posle 100 dana da završimo posao, pa smo malo nervozni jer posle 100 dana on nije pao, nemojte da budemo tako malodušni. Dakle, moramo investirati više emocija, biti još čvršći, uporniji, energičniji, pokazati veću energiju i ja sam siguran da on pada u takvim okolnostima. Ta energija o kojoj govorite se potpuno neočekivano probudila u 100 mesta, gradova i opština u Srbiji, što zaista, recimo, pre nekoliko meseci da ste to rekli ljudima u Vrbasu ili u Kuli ili u Zrenjaninu, sad namjerno govorimo o vojvođanskim gradovima, jer ste vi iz tog dela Srbije. Dakle, verovatno bi ljudi rekli, ma nema šanse da mi sad ovde vidimo 1000 i nešto ljudi u Vrbasu na protestu ili na nekom drugom mestu. I ti ljudi tamo mnogo težu bitku prolaze nego u Beogradu, Novom Sadu, Nišu ili Kragujevcu. Ja odlazeći na teren i razgovarajući sa ljudima, vidim da oni tamo su, svako ima svog nekog lokalnog šerifa protiv kog mora da se bori, i ta hrabrost koju oni iskazuju izlaskom na ulicu je zaista nešto posebno. Taj broj niti mesta, niti ljudi u tim mestima ne jenjava. Naprotiv, iz dana u dan je sve više, sad je počelo recimo ponedeljkom u Odžacima da se protestuje. Čak i sredom neki gradovi protestuju. Gotovo da više nema dana u nedelji kada u Vrbasu je nedeljom, dakle kada nema protesta. Kako komentarišete to da je Srbija i u tim, ajde uslovno kažemo, manjim sredinama uspela da se nekako podigne na noge posle svega? Mislim da je to kapitalno važna činjenica. Hvala vam na tom zapažanju. Dakle, kada šeta Novi Sad, Beograd, Kraljevo, Užice, Kragujevac, Subotica, Vršac, pa dobro, po nekoj inerciji broja stanovnika, činjenici da postoji internet, činjenici da su ljudi nešto informisani i da imaju više izvora informisanja, zaočekivati je da se u velikim urbanim centrima onda i formira politička kultura koja će opoziciju izvesti u proteste. Ali u nekim manjim mestima koji nemaju kablovski sistem, koji su prinuđeni da gledaju RTS, a kada im se ne dopada RTS da prebace na Pink, dakle u tim manjim sredinama kada ustane narod, onda je pobuna postala ozbiljna. Dakle, ova pobuna je dobila i na širini i na intenzitetu. Dakle, u ovom trenutku 30 opština u Vojvodini šeta. Dakle, pored velikih centara, tu su i Bela Crkva, i Bačka Palanka, i Bač, i Odžaci, i Temerin. Titel je počeo također da šeta prošle subote. I pobuna je poprimila kapilarni karakter. Dakle, ne šetaju samo velike urbane celine, nego i ona mesta u kojima postoji velika represija, u kojima svako ko opoziciono misli, postupa i apsolutno pod svetlostima reflektora, i ti ljudi iskazuju zapravo veću hrabrost nego ljudi iz velikih centara, neka mi niko ne zameri. Dakle, ako šetate u Beogradu, Subotici, Novom Sadu, vi ste jedan od 5, 10, 15, 50 hiljada. Ali ako izađete u Senti, onda ste među 300. Ako izađete u Odžacima, onda ste među 300-400 ljudi. I novinari, javna bezbednost, BIA, svi snimaju, svi fotografišu i svi znaju ko je. I ti ljudi rizikuju da ostanu bez posla. Rizikuju
da svoju porodicu dovedu u krajnje nezgodnu poziciju činjenicom da mogu da ostanu bez posla i da će na ovaj ili onaj način biti maltretirani. I kada se ja opredeljujem gde idem na šetnje, obično biram te sredine gde je važno prisustvo ljudi koji dolaze iz velikih centara, da se ohrabre ti ljudi, jer pobuna protiv diktatora može da uspe jedino ako se napravi sinergija između velikih urbanih centara i ovih manjih sredina koje pokazuju živost, žilavost i odlučnost da istraju bez obzira na posljedice kojima će sigurno biti izloženi, a ako budu izloženi, a neki su već izloženi, mogu da računaju apsolutno na našu podršku i pravnu, i kada je u pitanju njihova egzistencija, nećemo dozvoliti da bilo ko bude ugrožen, a da to ne učinimo javnim i da ga ne zaštitimo. I pravno i na svaki drugi način. E, i za sam kraj, pitanje koje je neizbežno i zato sam ga i ostavio u završnici ove emisije. 13. april je najavljen kao veliki skup u Beogradu čitave opozicione Srbije ukoliko se zahtevi do tada ne ispune. Kako sada stvari stoje, možda se nešto i desi do tada, ali pre će ti zahtevi ostati neispunjeni, bar neki od njih ili ovi najvažniji. Šta očekujete od tog 13. aprila u Beogradu? Pa pre kad su mi kao sociologu anticipirali neke događaje, ja sam obično narodski i lakonski rekao ko živ, ko mrtav do kraja godine. Sad moram da kažem ko živ, ko mrtav do kraja nedelje. Mislim. Dakle, procesi se dinamizuju na dnevnom nivou. Ko zna šta će biti od 13. aprila? I kako će se stvari odvijeti, ja imam utisak da su stvari dramatizovane, dinamizovane i da je ulog u igri podignut i da su veće emocije i s jedne i s druge strane. Tako da taj datum je važan zato što ako ne bude okupljanje ranije, s obzirom na sve što se događa i na incidente kojima je sklona vlast jer pokušava da saseče opoziciju na jedan represivan način, je važan. Jer treba da demonstrira snagu opozicije. Dakle, on je do ovog trenutka, ajde da uključimo i taj element u analizu, imao bezrezervnu podršku inostranstva. On je očito doveden ovde da reši problem Kosova i 7 godina Evropska unija toleriše i kršenje ljudskih prava i sve ono što se događa u pravosuđu i sve ono što se događa na polju nepoštovanja medijskih prava. Dakle, zaveo je potpunu diktaturu samo zato što je obećao potpis oko Kosova. Sada demokratska javnost, oličena pre svega u medijima, je se podigla. I ne postoji više ni jedan značajniji mediji u Evropi koji ne izveštava o protestima protiv Vučića, ali što izveštava protiv protesta, nego jasno i glasno kaže da je to autoritarni režim, režim u kom ne postoje medijske slobode, u kom ne postoje slobodni izbori, izbori se kupuju, kupuju se glasovi, glasovi se kupuju tako što je mafijaška organizacija, na čijem čelu stoji Aleksandar Vučić, praktično razvila tu koruptivnu mrežu i on između 12% i 15% glasova koji dobija bukvalno kupi, jel da, sa tim kriminalnim ljudima i organizacijama koje ordiniraju na terenu. I taj deo demokratske javnosti, oličen u medijskim kućama i svih važnih evropskih gradova, sada oblikuje atmosferu i tim državama da je reč o diktatoru i o čoveku kog je sramota podržavati. I nije više svejedno ni jednom državniku iz evropskih država da prećutkuje i da zanemaruje činjenicu da ovde nema ni medijskih sloboda, ni slobodnih izbora, ni slobodnog pravosuđa, jer imamo diktatora. Ja imam utisak da ta poruka koja je stigla već do evropskih metropola i koja snažno opredeljuje, jer evropskim političarima je važno šta misli njihovo javno mnjenje i oni to ne podcenjuju, mislim da je to trenutak kada će i podrška koja postoji prema Vučiću iz inostranstva, koja je tu samo zbog Kosova, da će jenjavati, stišavati se i da on zbog toga i poziva, i to je prvi gest njegove slabosti, jer on to nikada pre 100 dana ne bi rekao. I pre 4 mjeseca ste me pitali da li će reći da treba razgovarati o RTS-u, ja bih rekao ne. Da li će pozvati građane da razgovaraju o problemima, rekao bih ne, jer u tom trenutku nije bio pritisak. Sve dok postoji pritisak na ulici i sve dok taj pritisak
se prenosi u svetu i u Evropi, stvara se ambijent, okolnosti i uslovi da on mora da popusti, a posle toga i da ode sa vlasti. Gospodine Novakoviću, hvala vam na gostovanju. Bilo mi je zadovoljstvo razgovarati sa vama i sigurno će biti prilike, kao što ste rekli, događaji se takvom brzinom dešavaju da će i razloga za razgovor i raznorazne polemike sigurno biti. Naša televizija pokušava da i drugu stranu dovede u ovaj studio, dakle ljude iz vladajuće strukture, i ovim putem im upućujem i ja lično kao urednik i voditelj ove emisije, ali naša Balkan televizija, poziv da dođu, i mislimo da bi bilo mnogo bolje da se razgovori vode pred kamerama i da se tu razmenjuju argumenti. Za sada nije bilo interesovanja sa druge strane da se pojave u toj emisiji, u našoj emisiji ili našoj televiziji, ali naravno mi od toga nećemo odustajati. Slaćemo mailove, zvaćemo uporno, ali naša obaveza da vas kao gledalce obavestimo da kao televizija istine uvek želimo da u ovom studiju i u ovoj emisiji, naravno i u svim ostalim, sede i predstavnici vlasti i opozicije i ukrste argumente koje imaju. Vama hvala što nam verujete i što ste uz nas. Gost razotkrivanja bio je predsednik pokrajinskog odbora Narodne stranke, gospodin Borislav Novaković. Mi se vidimo sledećeg četvrtka u 22. Prijetno.